Zdravo, budale. Ja nisam se predstavio. Vaš mali dlakavi prijatelj me zvao Rokusaki, ali me zovite Shredder Sekač. Da nije bilo mene, Hamato Yoshi nikad ne bi napustio Japan. Meni dugujete sve. Ne opirite se svoj sudbini. Pridružite mi se. Upravo sam doživao svoj životni trijumf. Kornjača više nema. Oni su gotovi i Zelembaći mi više neće stajati na putu. Grešiš, drugar. Proklete kornjače, još mižu. Trebalo je da pošaljem ninja, a ne one budale. Da ih razbije u atome. Uništit ću ih golim rukama. Pretvorit ću sve u pekmez od šljiva. Ovo sam dugo čekao. Prvo ću da im se potpišem na oklop, a onda ću da ih bacim u klozet. Tupavci jedni mutantski, trebalo bi da vas iza. Proklete kornjače, naplatit ću im ovo.